Kasimang gesteserari desewa no ya idari posiri mulai saya cek mana suku kidari. Cek itu. Nema pregleda, niko nas ne gleda, gledam samo četvoro ljudi, evo ga moj muž. Evo ga, sad će se zanimljivo dešava, danas je finalne parova, da vidimo ko će da pobedi. Desi, ljubavi! Šta ti nervira, znaš? Ko te nervira? Ti me nerviraš, imaš uvek neko kao frajersko uključenje od neka iz nekog kafića, ne znam ja. A ja se javljam direktno iz sobe. Direktno? Direktno uključenje iz moje spavaće sobe. To je jedino što imam novu posteljinu za nas dvoje sam nabavila. Tako je. Čekaj da vidiš. Ovo je jedini novitet. Stani. Jedini novitet u mojoj sobi. A sad nisam namestila krevet. To je jesena se malo pre ležala. Vidiš kao mister. Andra. Da, lepo. Molim. Šta radiš? Ništa, ljubav, išla žena da se slika. Bila sam na Adi, pratim nova dešavanja, zanimam se... Neće mi na Adu, ja palim na brdo. Up! Gde ste? Piše mi tvoja mama mi kvari live. Ko? Tvoja mama, iskače mi ovako ping, Bilja piše ping, Bilja ovako bing. Samo mi iskače njene poruke. A sinu ne zna da piše. Nema veze. Sad će mi da popričamo. Ne laži, ja si... A? Sad će mi da popričamo kad ja dođem. Koliko pili ima nogu. A ne laži, ja si, kako se zove, danas morala prokomentarisati neku mačku što je postavila na tvom profilu, znaš? Ne na to, nego na svom je rekao mačku, pa sam ja sa tvog profila napisala jesi bio slatka mačka, ali slatka ti je snajka, pa ti, ono, zamolio bi da ti da si... Ja znaš, snajka, da ja ne znam kako da sednem, koliko je vruće. Ovdje je hladno. A? Ovdje je hladno, snajka se smrzi. Leto je kada sam uz tebe. Makao mi je, u Nemkisu. Juče je bilo opet 46 stepeni. 46 stepeni u hladu, da bude jasni 30 godina kasnije. Eto što nas, a kliki samo biću, volimo te da je kao snu. E, a šta rade naši majkani, kako su, kako vi preživljavate, bre, ovo vreme napolje? Ljubav, kod nas je hladno. E, hladno je, vidjet ćemo ko kosi, a ko vodu nosi. Da, da. Ja znam ko kosi. Kane moje kosi. A znam i ko vodu nosi. E, vidi zube što su mi beli. Jesu, ljubav. Zahvaljujući kome? Mužu! Vidiš? Sad ću nove špecije da donesem. Ali moramo da budemo, to jest ne, ja moram da budem najlepši na svijetu već kad ti dođeš. Onda ti ga dođeš, onda se samo dorađuje. A debeli, ti su meni uvijek svaku najlepši čovjek na svijetu. A ljubav, ja moram da budem lepši nego najlepši čovjek. Šta si? Najlepši. Tako, ti sve najlepši. Ajde, vidimo, imamo neka pitanja, šta se dešava? E, kada ja ispričam ljudima, ne... Znate, kada je Aleksandra bila tamo u smetlištu, i onda su mene zvali stalno. Jer su oni, misle sam ja u Americi, ne znaju gde sam, šta sam, ali ja nisam želeo da oni znaju da sam ja u Americi, jer bi naravno, šta tamo radim... Stop live! Jej! Nego se izgivljavaju po Sandri. I onda sam ja stalno palio srpsku karticu, upaljena mi i onda kad god me zovu, ja se na keca javim, kogod me zovu, ja na keca na srpski se javim. Nisu mogli da provale, jer bi tamo onda teorije zavere. A gde si ti? A znate kako bi onda to na nju to utjecalo, naravno, onda sam ja klao ovde. Pozdrav za MTS mrežu koja ima vrhunski signali u Americi. Ništa, kad god su me zvali, ja sam naravno bio kući, kosio travu i tako, uvijek sam nešto radio, znaš. O, vredni se moja vredna. Tako da nisam stao na Kanu, i onda Kana kada je izašla napolje, Davide je stigao račun za telefon i ja sad tražim tako neku omču dobro da se obesim. A ljubavi, moramo da ti nađemo neki posao da zaradiš pare za taj račun. Nema, prodavat ću giros, vidi, di će giros na 2000 evra sad jedan.
proces cijelu sferu. E, račun zbog moje kane, kao što kažu Petra Kajgana, e. A ljubav je tvoje žena. Ne, ali vidiš, e, ali nisam mogli da provale. Na sve načine su pokušavali, ali David je uvek, whoop, korak iz toga. E, ali jedno su meni rekli da si ti u Americi, a ja sam ovako, pong, sve boje promenila, znaš? Jel? Yeah. Da, to je bilo kad je bio Vaskrs. I oni kažu, a, objavili fanovi da je David u Americi. A evo, ako se razmišlja, još sad ako za to počne da me diraju, ja sam najebala kao žuti, je, znaš? Ali onda zovu Davida na MTS Davida, ja kao, e, ovo kao sad sam usto. E, a znaš da... kada sam provalila? U stvari nisam ni ja, ja sam mislila si ti tu. Ali najveća laž je bila kad je Veljko Dabetić, ovaj, kobasičar, kada je rekao, bio, kaže video me ovaj, na Zlatibor. Veli, zavis, provala! Ma, nego poklonim ovo Ivani. Poklonim. Ljubavi? Ljubavi? Poklonim joj. Dođe se Bebo, javi, David. Hoćemo iti. Odmah. Ima drugarica ovde, čekaj, sad ćemo. Odmah dobro. Bebo, kupit ću ti za doktora sad ono delo. A ćemo kupimo delo za doktora. Ne, pusti. Čekaj. Bebo, kupi. Čekaj. Ne, gasi se, ja ne mogu da jurim. Evo sad samo čuš dum vrata, provaljuje je dede. E, ali jeste, neko se sme da ovaj, da ovaj kobasičar pravi crne, crne, ovaj, uvek crne patike, cipeli bele čarape, ko Michael Jackson. I on je kao mene sreo, na čačkalicu, mislim, on kao naručio samo kupaje. O Bože, ja sam znala, ček se budim ovo. Samo sekund, budi dobra, ali jasno? Dobra. Vidi, ja kažem, budi dobra, ali jasno. Kako ovde svi voze, bre, Titan, na putu pojma nemaju. Znaš kako se kola, znači, katastrofa. Znači, kako verujem, dobaj? Greota. Greota. Bajiću. E, pozdravi sve naše grupe. Znači, Michael Jackson. Sad čekaj, kažem Bajiću, brate. Michael Jackson, života je pozdrav za futog. Znači, ono kao, sedne, zategne se, bele čarape, sidi crna cipela. Znači, kao ispred njega kobasice, ono kao, opis slike, ne znam. Koja opis ne znam slike? Kako da... Ne znam. Da li znaš, da li slutiš, da će snimke, kaži, tako, vlade, da li poludiš. Čekaj, stavim telefon na punjaču, mi ne pukne baterija kao zadnji put u live-u, sećaš toga? Da, da krenuo sam pričam, rekao kako pole ljudi gata za Srbiju i za nas i za Bosnu i za Hrvatsku, zato što nemamo pute ko ovde, bre, da voze šta hoće, rade šta hoće, druže. A na to kakve glupe. A ne znaju ništa, bre, alo, roboti. Znači, botovi klasični, kunem ti se. Oh, oni ne razmišljaju svojom glavom, nego sve me kaže, ide ovako, on će ići tako, ako može da preskoči baricu, on neće, kako. Dolazim, rode, dolazim, još malo, dolazim, tu sam, počem ići na kafu, dajka ne. I hvala ti. Kad god vidiš da što uvek mi samo pusti poruku, da ja to prebacim. Sad ti, koji, sad ti upadaš mu u... Alo bre, šta, ko? Ma... Ček, ne. Ja kad imam 10 godina kad sam sa tobom, znaš? Ja vidim mračno ili ne? Ja te vidim dobro. Ma vidi se dobro, ljubav, super se vidiš. Veljko Dabetić ulazi u ovaj, u reality Matijević, ulazi tamo da kao igra se s kobasicama. Matijević, ja? Imaće lepti, rašu crne, ovaj kljun cile čarape će navući onako, onaj sport do kolena. O Bože. I bit će... Ja, ljubav, ja šta misliš, pa da će večeras biti kraj ovog reality, ili neće? Zvaće se oni kobasice, tako će se zvati. Kako će se zvati? Veljko i kobasice. Ljudi, sad ćete da vidite. A znaš šta je dobro? Znaš šta je dobro što ja, kad sam ušao u parove, sve se to desio, kao pao zdrave, nisam gledao haos, ušao na polovini, ono dole, rat, ko šta, ne znam nikog. I te kasnije sam navikao, ta priča, jebi ga. Sada znam šta je sve.
I zato idem ja s Veljkom u reality, Matijević, da budemo... Ne, nego šta. A je se sećaš? Kad je on kao, kad je rekao... Da, Ljubav, ja ti... Da sam ja na Zlatiboru da me vidio. Paziš u reality, ko Basić? Je se sećaš kad je rekao da sam na Zlatiboru? Čar ili u Zadru, parove, gde ti ideš? Sad sam ti rekao da idem da budem ko Basića. Je li to tebi loš internet, sunce? I kada se odru za pazar? Možu. Loš ti internet, katastrofa. Meni. Ja tebe ne vidim uopšte. Ja tebe vidim totalno dobro, i sebe i tebe. Evo sad je dobro, sad...